Donošenje proteze je zapravo timski rad. Morate da pratite sve što vam doktorka i njen tim govore, ali drugi deo posla je zaista samo na vama. Dakle, ukoliko vam kaže da treba da nosite redovno gumice, to zaista ima smisla, tačno treba da pratite njena uputstva i savete. Treba da se pripremite na to, treba jesti malo tečniju hranu. Terapija je tekla tako što se dogovorim sa doktorkom Draganom da na mesec do meseci po dana imamo kontrolu. Ja sam se odlučila za estetsku protezu zato što sam želela da se manje vidi. Vrlo sam zadovoljna, mislim da se češće smejem, mislim da je to i moje okruženje primećuje i definitivno se nisam pokajala što sam odabrala da stavim protezu, pogotovo kod doktorke Dragane.